Direktor Narodne biblioteke Stevan Sremac u Nišu, Nebojša Vasić, kaže da je u biblioteci sve transparentno, sve po zakonu i da ne bi moglo drugačije jer bi nadležno ministarstvo reagovalo u slučaju kršenja propisa. Sve je dokumentovano, kaže Vasić, i sve po propisu. I o konkursu za direktora može da odlučuje samo Ministarstvo kulture. Pretenciozno je iznete su neistine na jučerašnjoj preskonferenciji Demokratske stranke, što su i neki mediji objavili. Ja želim da kažem ovom prilikom da je konkurs koji je prošle godine sproveden i procedura na inicijativu predsednice Upravnog odbora, koja je nestručno prosledila Ministarstvo kulture, tako da je Ministarstvo kulture tada naložilo da se statut usaglasi sa Zakonom o bibliotečkoj informacijnoj delatnosti. Nadalje, nikakvi rokovi niti oročeno kada će se konkurs ponovo sprovoditi. Direktor rešenjem, što mogu da dokumentujem, to ste već i videli, je imenovan od ministra kulture i informisanja u prethodnom periodu sa neodređenim rokom u kom mandatnom periodu. Na izjave u Demokratskoj stranci da je bilo nepravilnosti i u vezi sa deljenjem stimulacija, direktor Vasić kaže da je budžetska inspekcija uradila kontrolu i naložila mere koje će biti sprovedene. A ono što je u merama rečeno, sigurno će se i te mere sprovoditi za određeni, odnosno odnosi se samo na direktora da izvrši povraćaj. Što će biti urađeno? Ako inspekcija smatra da nešto nije rađeno po zakonu, direktor je taj koji prati pravne propise i ekonomsko poslovanje u biblioteci. Ako budžetska inspekcija naloži, kao što je naložila, bit će urađeno u narednom periodu. A sve drugo je otklonjeno, što su sitne usklađivanja zakonskih i podzakonskih akata u radu biblioteki. Direktor biblioteke Nebojša Vasić kaže da su na preskonferenciji u Niškom DS-u bile iznete poluistine. I da se ne osvrće na to, već da će ceo menadžment biblioteke i dalje sve činiti da biblioteka posluje sve bolje.